Ovaj veliki aplauz je za Snežanu Bogdanović. Evo, matora će da je popogne zapravo stepenikom. Rekla si da voliš da bi žela da pozdraš matoru. Dobro večer, dobro došla, divno izgledaš. Hvala, tako izvoli. E, tu pored mene, tako? Naravno. Dvoje su se tako smuvali. Ne, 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 ili dve. Sa njom sam malo pre popričala, moram da ti kažem da ima tremu užasnu. Stvarno? Da. Malo sam imala, da. Ali pa dobro, ja ne bih rekla sad. Pa sad nemam. Evo, opuštila sam se kad je ona prišla. Tako je. Pa divno. Baš mi je drago. Rekla si da bi volila maturu da upoznaš. Matura je rekla da izgledaš predivno. Da, da. I da se hvala te pođe. Malo presad te pohvala, nego ne ide baš da to slušaš. Pa čula sam ja već. A čula si? Da. Stvarno? Provereno. Provereno, spraš. Vidi, ja sam onako već, mislim da je ovo početak jednog divnog... Prijateljstva. Da, druženja. Druženja, da. Dobro, ali ko zna kako to može da se razvije i da... Meni je divno, ljudi, samo da se ljudi vole. Tako je, samo družba. I samo da ste tako nasmijeni, treba svi da budu nasmijeni i da nema nekih drama, skandala. Ali evo, rekla je Snežana kako prošli dečko bio ljubomoran, je li tako? Da, jako. Dobro, nekako matora uopšte nije poznata. I sad čak i pusti devojku sama da ide. Tako je, ono što nije posesivna. Ja ne razumijem filmove. Pa ta, ona je samo teritorijalna, ljudi moji, pa da. Kad pitaju si ljubomora, kažem, ali ja sam teritorijalna. Ovako te izgledaju drugari koji te znaju, pa kad hoće te odbrati. Inače, ja sam zaista nisam ljubomora. Pa dobro, svako je u granici normalne. Tako je, svi u dozama normalne. Neka tu ume da bude i dokaz ljubavi, veruj mi. Ne, ali... Pričite još malo, nema veze, nismo tu. Pa nismo... Hoćemo dušiti, ajmo. Opuštam, ima treba. Ajmo dalje. Tek je počelo ovo, tek se zakuvava, ljudi moji. Slušajte sada. Bivša zadrugarka...